A pre svega zovem Sigurd Zlatojev, inače sam iz komšiluka ovde u Mlavskoj ulici, a gimnaziju, odnosno srednju školu Mladost, opšti smer gimnazija, završio sam 2008. godine u maju. Ono što je mene privuklo da dalje nastavim školovanje jeste ta atmosfera koju sam osetio u našoj srednjoj školi. Ja sam kasnije završio, odnosno u decembru, sa prošlog decembra, završio sam političke nauke i istoriju na Univerzitetu u Mississippi u Sjedinjenim Državama. Pre toga sam dve godine završio na Američkom koleđu Soluna u Solunu u Grčkoj. Ono što me mene, kao što se da kažem, privuklo da idem dalje, jeste ta atmosfera prihvatanja jedne male škole. Srednja škola Mladosti je relativno, ona je realno mala škola, sa nekih 120 đaka po klasi, po generaciji. Ali baš zato što je malo, ona ima veliku prednost. Ona ima tu atmosferu koja jednostavno može da primi sve i gde se ljudi takmiče. Recimo sad se srednja škola Mladost takmiče sa ostalim školama u regionu da bude bolje od njih. I mislim da u zadnjih nekoliko godina, čak ja sam outsider, nisam više u srednjoj školi, ali mislim da srednja škola Mladost u zadnjih nekoliko godina je velike korake napravila da se ide ka tome da škola bude jedan okružni lider u tom kreativnom obrazovanju. To se meni mnogo sviđa. Pomenut ću samo jednu stvar koju sam ja, imam direktno iskustvo. Ja sam završio godinu dana u Sjedinjenim Državama u državi Ohio preko programa Američkog saveta za međunarodno obrazovanje. To je jednogodišnja razmena đaka u srednjoj školi i od tad nisam ja jedini, znači bilo je ja bar još trojica đaka iz ove škole koji idu. Čini mi se svake godine se šalja po jedan đak i to je mnogo lepa stvar koja srednju školu Mladost stavlja na mapu Srbije sa velikim školama, ne znam, beogradskim gimnazijama, Zmaj Jovina u Novom Sadu, gde jednostavno srednja škola Mladost sebe je uspela i dalje uspela da profiliše kao lidera u kreativnom obrazovanju. Petrovačka gimnazija je rasadnik znanja, kulture, rasadnik onoga što treba da bude budućnost Mlavskog kraja. Petrovačka gimnazija je dala mnogo značajnih ljudi koji danas rade na važnim mestima širom Srbije, a i van granica Srbije. Ono što od kadrova imamo danas u Petrovcu na Mlavi, najveći deo je proistekao iz tog rasadnika, iz Petrovačke gimnazije. Petrovačka gimnazija je željna novih đaka, novih malih učenika koji će sutra postati veliki ljudi sa znanjem, koji će podići Petrovac na Mlavi, Braničevski okrug i Srbiju. Dakle, kao profesor koji dolazi sa strane i koji srednju školu završi u Batočini, mogu da podelim najlepše utiske koje jedan mlad čovek koji dođe i na svoje prvo zaposlenje može da doživi, ja sam doživjela u ovoj školi. Topla dobrodošlica, dragih kolega, rukovodstvo, divno rukovodstvo ove škole je nešto što predstavlja zdravu sredinu i za rad nas profesora, ali i za obrazovanje naših učenika. Ono što sam ja doživjela u ovoj školi, što mi se zapravo pruža u ovoj školi, su najbolji mogući uslovi za rad, u smislu da svaka moja ideja uvek naiđe na veliku dobrodošlicu i spremnost dragih kolega i naše direktorke da izađu u susret i da zajedno pomognu u ostvarenju svih naših ideja i svih aktivnosti, a koje se tiču dobrobiti i boljeg obrazovanja naših učenika. Ako bih mogla da uporedim svoju školu koju sam završila i školu u kojoj radim, zapravo bih mogla da kažem da tu i nema poređenja. Jedna rečenica će reći sve. Da bih jako volela i bila bih mnogo srećnija da sam i ja imala priliku da završim školu na ovaj način koji se pruža našim učenicima, sa svim dodatnim aktivnostima i sa ovakvom toplinom na koju oni nailaze od strane naših profesora i mojih kolega je nešto što bi svaki roditelj poželeo za svoje dete. Ja sam Radomirović Marko iz Trnovča, učenik četvrte godine gimnazije opšteg smera. Četiri godine sam igrač školskog kulturnog umetničkog društva. Bila mi je izuzetna čast da služim i predstavljam školu u najboljem mogućem svetlu. To su bile ne tako napune četiri godine, preporučio bih svima, znači kogod ima nekog iskustva sa igranjem, znači tu je zagarantovano druženje, uspeh. Mnogo je lepo kada predstavljate svoju školu kao jedna odabrana ekipa maturanata ili uopšte đaka te škole. Ja sam Stefan Pitić, učenik sam prvog razreda srednje škole Mladost iz Petrovca, došao sam
iz jedne srednje škole iz Beograda elektrotehničke. Sticam okolnosti sam se premestio u ovu školu i lepo mi je. Zadovoljan sam učenjem, nastavnicima i želeo bih da preporučim svima koji su sada još uvek osmaci da upišu srednju školu Mladost. Ja sam Mira Ranković, mama dva đaka Petrovačke srednje škole. Moje starije dijete sin je pre dve godine završio gimnaziju, položio prijemni ispit i sada je student druge godine Matematičkog fakulteta u Beogradu. Iz Petrovačke gimnazije je ponio sasvim dovoljno znanja za upis i za uspješno studiranje na Matematičkom fakultetu. Mlađe dijete, ćerka, je maturant četvrta godina ekonomske škole i sada zajedno sa profesorima isprema prijemni ispit za ekonomiju. Nadamo se da neće biti nekih problema. Zadovoljna sam radom Petrovačke škole. Bila je dobra saradnja sa profesorima, pre svega sa razrednim starješinama, tako da smo i probleme i problemčiće rješavali sasvim na zadovoljavajući način. Ja sam Dragana Ilić. Srednju školu Mladost upisala sam 2006. godine i verujem da mi je školovanje u ovoj ustanovi pomoglo pri odabiru onoga čime se danas bavim. Danas sam student Fakulteta političkih nauka na smeru novinarstvo. Kada sam upisala fakultet, plašila sam se da će mi praviti problem to što sam iz unutrašnjosti i gimnazije koja nije bila zvučno ime. Međutim, verujem da je to jedna od mojih većih prednosti. Na predavanjima i vežbama sam uvidjela da znam jednako, možda čak i više od ljudi koji su završili gimnaziju u nekim većim mestima. Ja sam Nataša Milinković, iz Krepoljina sam, bivši sam učenik Petrovačke gimnazije, a sadašnji student psihologije na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Za ovu školu sam emotivno vezana, ovdje sam provela možda i najljepši period u dosadašnjem životu. Kada bih se vratila 4 godine unazad i trebala ponovo da odlučim šta da upišem, sigurna sam da bih ponovo donela istu odluku i upisala ovu školu. Pored toga što su dobri stručnjaci, profesori ove škole su pre svega dobri ljudi, puni razumevanja i spremni uvek da izađu u susret. Zahvaljujući znanju koje sam ovdje stekla, upisala sam fakultet koji sam želela i sada sa uspehom nastavljam školovanje. Ponosna sam što sam bila učenik ove škole, a budućim generacijama poručujem da se samo radom i upornošću stiže do željenog cilja. Moje ime je Čedomir Čupić, učenik sam 4. razreda srednje škole Mladost, a za sebe mogu reći da sam jedan perspektivan, mlad i elokventan mladić. I sa svoje strane mogu da kažem da sam dosta toga prošao i video s obzirom da sam završio 3. godinu srednje škole u inostranstvu, to jest u Americi. Bio sam stipendista State Departmenta i dobio sam da idem u srednju školu u jednoj od saveznih država u Americi. I sa sobom sam doneo, kako da kažem, dosta novih iskustava, ali i nekih ideja koje sam želeo da primenim u samo izgradnju i unapređenju moje srednje škole u koju trenutno idem. I kada sam otišao tamo, onda sam video koliko mi u stvari značilo to što sam krenuo ovde i bio učenik gimnazije Mladost, koliko su mi pomogli svi profesori koji su mi predavali, koliko su mi pomogli bivši i sadašnji direktori i koliko su mene jednostavno napravili čoveka koji je otišao u svet i predstavio ne samo svoju srednju školu, nego i državu, odnosno moju državu Srbiju iz koje dolazim. Sada sam predsednik opštine Petrovac na Mlavi, a svojevremeno sam, kao i mnogi, bio đak Petrovačke gimnazije. I za mene, kao i za sve učenike, verujem, to je bilo najlepše doba u životu. U ovoj gimnaziji sam stekao predznanja za upisne studije i nakon završetka Fakulteta političkih nauka na novinarskom smeru, imao sam i tu privilegiju da budem profesor ove gimnazije za praktičnu nastavu u novinarstvu, ali neko vreme i za teorijsku nastavu. Kasnije sam bio roditelj učenika ove škole i mogu svima da preporučim da upišu gimnaziju zato što ona daje elementarna znanja za sve oblasti života koje kasnije mogu da se izučavaju. Ja sam bio učenik prirodno-matematičkog smera i dugo razmišljao da upišem neke od matematičkih nauka, a evo u zadnjem trenutku prelomio da odem na društvene nauke i ubeđen sam da nisam pogrešio. Tako da verujem da će mnogi mladi upisati gimnaziju i nakon toga završiti odgovarajuće studije.
Poštovani gledalci televizije Mlava, dobro vam veče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Fokusiranje. Biće to 23. po redu, a ja mislim da slobodno možemo da ga nazovemo i praznično, jer smo zaista u, evo, na samom početku maja, onako u jednom vremenskom periodu kada nas očekuju, pred nama su, znači sad u zavisnosti koju od ovih naših emisija gledate, raznorazni praznici, pa u tom kontekstu odmah na samom početku da to prebrinemo, da svima čestitamo sve ove nastupajuće praznike ili praznike koji su u toku, mislim ovde i na Uskrs i na 1. maj, Đurđevdan, dakle sve u kompletu ovo što se ovih dana slavi ili slavilo i proslavilo. Neka vam je na zdravlje i sa srećom. I odmah na početku da kažem da pretpostavljam da dobar deo vas možda već ima neku ideju o tome ko će biti naš večerašnji gost, imajući u vidu da smo na samom početku večerašnjeg izdanja emisije Fokusiranje imali priliku svi zajedno, verujem, pažljivo i sa zadovoljstvom da odgledamo ovaj kraći snimak. I u tom kontekstu dozvolit ćete samo da na početku podelim sa vama jednu emociju, a tiče se toga da najveći deo vas, pretpostavljam, koji nas gledaju ovde u Petrovcu, na Mlavi, su bilo kao đaci, bilo kao konzumenti, bilo kakvog kulturnog dešavanja imali priliku da više puta budu u prostorijama Petrovačke, ja ću sad reći gimnazije, Mladost, mada me večerašnja gošća ispravila da je to ipak srednja škola Mladost. Dakle, da smo imali tu sreću i zadovoljstvo da budemo ili, dakle, gosti na tim različitim kulturnim dešavanjima, priredbama, izložbama i tome slično, bilo da smo bili đaci ove škole. Dakle, ono što želim na početku da kažem je da ćemo u večerašnjem izdanju emisije Fokusiranje pokušati, verujem i uspeti, da predstavimo našu Petrovačku srednju školu Mladost. Sve to, naravno, u kontekstu priče da je, eto, već počeo mesec maj, polako se približava i onaj famozni jun, oni prijemni ispiti za svršene osnovce, pa u tom smislu možda, eto, mala pomoć i sugestija oko toga kako i kuda dalje da teče vaš neki životni put. Da skratimo priču, moja i vaša večerašnja gošća je gospođa Jadranka Cvetković, direktorka Petrovačke srednje škole Mladost. Gospođa Cvetković, dobro vam veče i dobrodošli. Hvala što ste odazvali pozivu da budete gost emisije Fokusiranje. Dobro veče, bolje vas našla i hvala što ste me pozvali da budem gost u domovima naše grade i naše opštine na ovaj divan dan, a dani su praznični, onda su sami po sebi jako lepi. Tako je. E, ja već rekao koji je povod našeg, odnosno vašeg večerašnjeg gostovanja i naše ove priče, pa eto, predlažem da pre nego što krenemo sa tom pričom, da nam malo prokomentarišete ovaj materijal koji ste nam doneli, koji smo na početku emisije pogledali. Vi ste rekli sa nostalgijom, kažete gimnazije, ja sa nostalgijom još uvek govorim gimnazije, iako po službenoj dužnosti to ne bih smela. Srednja škola Mladost je zvanično ime naše škole i u njoj funkcionišu tri odeljenja gimnazije i tri odeljenja srednjih stručnih škola. Ono što je u ovom prethodnom periodu bilo važno jeste da gimnazija otvori vrata i pokaže prvo ljudima u opštini, znači u čitavoj opštini Petrovac na Mlavi, i okolnim opštinama koji imaju interesa da sa nama sarađuju, šta mi to radimo, kako radimo i šta nudimo. Ovo je vreme u kome su mediji neminovnost svakog posla i ja, čini mi se, dosta dobro shvatam da mediji imaju veliku ulogu u onome što mi radimo. Pripremajući se za novi upisni krug, za vreme novog upisa, nove generacije, mi smo prosto dogovorili na našem kolegijumu u školi da pripremimo materijal koji će nas prikazati u svetlu kako nas vide različiti ljudi sa različitih mesta. Imali smo pa rekla bih i različite početne pozicije. Birali smo ljude koji su na neki način vezani za život škole i to su bivši đaci, bivši profesori, sadašnji profesori, sadašnji đaci, roditelji i studenti koji su nedavno otišli od nas, tako da su naizmenično, rekla bih, utisci onih koji sa nežnošću pamte svoje đačke dane i onih koji se još uvek muče sa tim đačkim danima. Tako da pokušamo da pokažemo najrealniju moguću sliku. Jednu objektivnu sliku. Da, jednu objektivnu sliku škole. Nismo hteli da nešto mnogo šminkamo, prosto smo hteli da oni koji gledaju to shvate da mi govorimo istinu. Naravno, istina stoji iza svih onih promotivnih podataka
koji iznosimo, na to je da imamo 23 odeljenja, da brojimo 642 učenika, da imamo 51 profesora, da radimo u svim oblastima koje su neophodne, da nam je 100% zastupljena stručna nastava. Tako da, eto, pokušali smo da kažemo to što jeste, ali tako da mogu svi da vide, oni koji to interesuje ili one koji možda i nisu razmišljali u tom pravcu, pa ih zainteresuje nešto od onog što vide. E sad ja ću reći našim gledocima da će u toku ove naše priče imati prilike da u više navrata vide insertovano, onako ubacivano neki materijal koji ste vi također u okviru nekog promo filma snimali. Ja verujem i nadam se da ćemo u narednim danima koji su pred nama, dakle, imati priliku i da u celini taj film i odgledamo ovdje na kanalu naše televizije. A u međuvremenu učitnici koji, i roditelji njihovi koji sada zaista, ja sam to pomenuo u onom prethodnom delu svoje priče, imaju dilemu da li da se upisuju ovdje, znači svi su onako neki otprilike parametri koji roditelje ubeđuju sada onako na strani da ipak deca ostanu, mala su, vreme je tako kako jeste da ostanu tu uz njih još neku godinu. Osim tih, tako da kažemo, nekih okolnosti, koje su još po vama to, koje bi još vi sugestije mogli da uputite roditeljima da je dobro da nastave svoje školovanje ovdje u našoj Petrovačkoj srednjoj školi? Ja sam u toj školi bila đak, bila profesor, bila roditelj i sada sam direktor. Znači, prošla sam različite stadijume i mogla bih da kažem da moje iskustvo u toj školi, kada je uporedim sa nekim drugim školama u kojima sam sticajem okolnosti životnih ili posle onih vezanih za posao, bila da naša škola nimalo ne zaostaje za onim što bi deca mogle dobiti na nekom drugom mestu. I to zaista odgovorno tvrdim. Rekla bih čak da u poslednjih 10 godina opada kvalitet onih velikih i zvučnih imena, velikih škole, gimnazija koje po Srbiji važe za tradicionalno elitne, da, tradicionalno elitne škole. Rekla bih da prosto dobar rezultat ide u korist malih sredina i manjih škola. Znate, sa pedagoške tačke gledišta, koliko god da se dete socijalizuje rano, teško mu je da se odvoji od kuće u 15. U 15. dolazi do velikih preloma u samom mladom biću koje tek treba da upozna neki drugačiji svet da odraste. Ako su to vreme desi i to odvajanje od kuće koje je uvek teško, onda to ima nekad nesiguran, nekad ne baš najbolji rezultat. Zato ja prosto kao roditelj i kao neko koji je mnogo godina u tom poslu nagovaram ljude koje poznajem da svoju decu ipak zadrže još 4 godine u sebe i da tako prosto vide kako im deca rastu i da utiču na njih na najbolji mogući način. Postoji onaj moment, znači gimnazija zaista je jedna od škola koja pruža onu širinu u obrazovanju koju, složit ćemo se, teško mogu u nekoj stručnoj školi, mada stručna škola naravno ima prednost ono što priprema odmah za neko buduće zanimanje. To je jedna stvar, a druga stvar je ona famozna prohodnost dalje na fakultete, ali tako? Ja radim sa divnim kolegama i često govorimo, prosto kod nas je sve svelo na neke neformalne razgovore i sve probleme tako i rešimo. Jedna divna koleginica koja je zaista stručnjak vrhunski u svojoj oblasti i to radi sjajno na mnogo polja, završila je srednju stručnu školu, ajde da sad ne idem u detalje, i otišla je na Prirodno-matematički fakultet. Danas, posle tolikih godina iskustva i rada, kaže, zavidela se svima koji su završili gimnaziju. Bilo im je mnogo lakše nego meni. Studije zapravo zahtevaju jedan specifičan način mišljenja, a oruđe mišljenja vam daje gimnazija. Ona vas ne nauči da radite jedan konkretan posao. Ona vam iz svake oblasti da ponešto, a sa to malo koliko ponesete, vi ste spremni da učite mnogo više. Otvoreni ste za sve sadržaje i niste usmereni nikačemu posebnom, osim ka onome što se u vama nalazi, onome što je prosto vaše opredeljenje, vaša ljubav, vaša sklonost. Tu postoji taj moment, ja se izvinjam, sad jedna možda samo digresija, gde pitanje je koliko je uopšte jednom mladom biću od nekih 14 godina, kraju 8. razreda, koliko su uopšte poznata sva širina zanimanja i profesija kojima može da se bavi i sam sebi koliko je poznat i još nekih 4 godine kad dobio priliku da se upozna. Zapravo, gomilu predmeta to dete još sa njima praktično nije ni srelo. Velika razlika zaista, pa svako ko je prerastao taj uzrast može da se osvrne i kaže kolika je bila razlika
u mišljenju u 15. i u 19. Prosto drugačije vidite svet. I onda je njima zaista možda na početku nejasno zašto su se tu našli. Izgleda im kao da uče neke nepotrebne stvari i da se rasplinjavaju. Međutim, jedan kolega koji tako lepo i slikovito ume da govori, rekao je kad uđu u 4. razred, onda krenu da slažu te kockice u jedan divan mozaik i shvate u stvari da su sve vreme skupljali kockice. I to zaista bude tako, 4. razred već zna šta radi. Ja sam jednu divnu generaciju ispratila sa pričom da im je gimnazija omogućila da uzmu različite sastojke i naprave nešto novo. Otprilike je kao što Rastko Petrović kaže da je pčela ta koja sa mnogo cvetova donese ponešto i napravi nešto sasvim novo, nešto što do tada nije postojalo u prirodi. Eto, tako se desi i ovo, ja sam se šalila, jedan đak je govorio ja ću biti poslastičar. Ja sam rekla, odlično, gimnazija te naučila kako se pravi brašno, kako se dobija šećer, iz čega se cedi ulje i ti ćeš u ta tri sastojka umeti da napraviš kolač koji do sad niko nije napravio, a da si otišao u školu za poslastičare, ti bi naučio recept i čitavog života se držao tih proporcija. Tako da mislim da je to oruđe mišljenja koje gimnazija daje nezamenljivo za sve one koji bi hteli da napreduju i uče i koji su prosto kreativni po svojoj prirodi. Ono što sam malo čas zaustio da kažem, pa nisam stigao jer razgovor nas je povukao na neku drugu stranu, ja ću vama, poštovani gledalci, da kažem ovako odmah na samom početku emisije da ćete naravno priliku da ovu emisiju pogledate imati u nekoliko repriznih termina, ali i na YouTube-u, a onda ću vama postaviti sledeće pitanje, a tiče se toga gde učenici, osim naravno lično kod vas, gde mogu ovako podrobnije, jer verujem, naravno, i pretpostavljam da ovaj jednočasovni termin nije dovoljan da sve ovo čitavu priču o Petrovačkoj srednjoj školi ispričamo. Mogu lično da vam se obrate. Gde još mogu da ponešto saznaju o našoj srednjoj školi? U srednjoj školi rade profesionalci, profesori informatike i među njima je dosta mladih ljudi. Ti mladi ljudi održavaju našu Facebook stranicu i tamo je dostupno sve ono što mladi najprej pogledaju na tome. Sve informacije vezane za ono što je nastava, rad škole, ali i za sve van nastavne aktivnosti koje njih naravno najviše interesuju, nalaze se tamo i nije nikakav problem da ih nađu. Kad ste pomenuli van nastavne aktivnosti, moram da kažem da zaista jedan komentar koji pretpostavljam da niko ne može da ospori, da naša Petrovačka srednja škola, znači Mladost, je odavno nekako prevazišla tu činjenicu da je to u pitanju samo obrazovne institucije. Vi ste jedno, onako zaista, bez ikakve neke lažne skromnosti, sad jedno kulturno stecište, tu su se održavaju se pozorišne predstave, književne večeri, izložbe i tako dalje. Zaista jedan onako lep kulturni kutak naše kraje. Ja bih rekla, ajde da ponovim nešto što sam čula od čovjeka koji je došao sa strane u Petrovac i rekao da je obišao naše kulturne institucije, ali da lepši i prijatniji prostor od hola. škole, od galerije, škole nije video. I ja subjektivno već dugo godina mislim da je to tako, nije lepo da kažem, ali evo prenela sam mišljenje nekoga ko nije odavde, tako da sam malo sebe zaštitila od moje emocije i htela sam da kažem u stvari da na početku, ajde nekog mog mandata, prvi cilj koji sam sebi postavila jeste da kultura u školi ima otvorena vrata 24 sata. I škole zaista, naravno, ne mislim da to počelo sa mnom, mislim da to traje jako dugo. Ja sam kao đak te škole 80-ih slušala divne koncerte Jovana Jovičića, Jovana Kolundžije. Tamo su se događale čudesne stvari i mi smo rasli uz to, gledali smo to. Tu su dolazili vrhunski glumci, tu su dolazili pevači svetske klase. Tako da ja mislim da je to zaista bilo dragoceno za odrastanje i da smo mi odatle mogli da odemo u Narodno pozorište, u Atelje 212, da odemo na bilo koji koncert klasične muzike i da znamo što tražimo. Mislim da je to bilo čudesno i moja ambicija je da, recimo, te neke sjajne godine možda ne mogu da vratim, ali mogu da približim taj kvalitet i čini mi se da se veliki deo sati mog dnevnog angažovanja svodi na to.
Ono što sam ja takođe propustio da kažem u nekoj najavi je da je gimnazija bila, srednja škola bila i ostala zaista i ne samo u kulturnom smislu, već i u onom smislu razonode slobodnog vremena bila jedna od omiljenog secišta. Moja generacija će pamtiti po diskoteci, dakle specijal koja je u tih 80-ih godina bila jako popularna i radila upravo u tom holu. Onda naravno svake godine su tu sportska dešavanja, turnir u malom fudbalu, ljudi rekreativci koji preko zime znači koriste usluge vaše sportske hale i tako dalje. Naša škola je zaista, preterala sam kad sam rekla 24 sata otvorena, ali je zaista 18 sati dnevno otvorena. I u njoj se stalno nešto događa. Ako odete ovih dana, verovatno ćete videti neku probu plesa ili folklora, sigurno ćete videti neku od sportskih dešavanja, jer naši profesori fizičkog rade i kad niko ne radi, oni organizuju turnire u rukometu, fudbalu, odbojci, stonom tenisu, i to budu onako dani vrućih dešavanja, čak bude onako i ozbiljnih rivalskih nadmetanja, tako da se odeljenja međusobno pripremaju na te oštre sukobe kako da ih reše međusobno, kako da podele nagrade, jer uvek tu postoje neke nagrade. I to zaista onako daje jednu dobru atmosferu, iza toga sve bude lakše i ta prosto barijera koja mora da postoji između profesora i đaka bude, rekla bih, mekša. Ona i dalje stoji i mora da stoji, ali omekša tako da đaku bude manji problem da priđe profesoru, da pita za mišljenje, da reši neku od važnih stvari za njega. Pretpostavljam da je vrlo dragoceno u ovom poslu koji radite, je to neko iskustvo i drugih. Kako tu stojite? Imate li neke kontakte sa vašim kolegama iz naše kraje, iz okoline, ovako? I kako su uopšte iskustvo? Koliko vi sarađujete, koliko decu upućujete da i ona sarađuje sa svojim vršnjacima i drugarima iz drugih nekih škola? Ovo pitanje kao da sam ja smišljala, hvala vam na njemu. Ja sam svesna da je moja uloga ovde da budem servis. I znate, kad se nađete na mesto na kome morate da budete servis za 53 visoko obrazovnih ljudi i 642 mlada čoveka koje uče, onda znate da morate stalno da budete u nekoj utakmici. Ono što je i sreća i nesreća kod nas jeste da smo mi jedina srednja škola i da smo onako mogli biti sami sebi dovoljni i da budemo srećni što smo najbolji. Međutim, mlad čovek ima potrebu da se odmeri sa drugima, da vidi gde mu je mesto, da vidi koliko može, da vidi da li bi mogao još. I od prošle godine smo krenuli intenzivno u velika takmičenja. Prošle godine je bilo pristojnih rezultata, čak jedno republičko iz biologije. Ove godine rekla bih da nam se posrećilo. Izgleda da su nam se deca ohrabrila. To je rad koji traje u kontinuitetu dugi niz godina. Nije to počelo sada pa se događa, nego se radi. To su ljudi koji 30 godina, 20 godina, 10 godina rade sve vreme. Ali je došao trenutak da prosto sazri generacija koja može to da iznese. I evo, mi smo ovog proleća poslali učenike na sva regionalna takmičenja i dobili regionalne pobednike. Regionalne pobednika iz matematike, fizike, hemije, biologije, istorije, recitovanja srpskog jezika i pobednika na književnoj olimpijadi. Znači da su to vrlo različite oblasti u kojima smo mi sjajno prošli, da ne pominjem sportove u kojima smo onako već na vrhu. Tradicionalno. Prva ili druga mesta su uvek naša. Rekla bih da smo onako baš ovog proleća lepo prošli i da smo drugo polugodište započeli sajmom nauke. Profesori hemije i biologije napravili su oglede koje su decu onako okupili i učinili da to postane vrlo atraktivno, da oni sad traže da se otvori hemijski kabinet, da se nešto učini, da se napravi, da se ispriča priča. Fascinirani su recimo ogledom u kome je učestvovao profesor veronauke i profesor biologije. Dokazali su da su zajednički preci Adam i Eva svima nama zajednički i da su bez obzira na različitu boju kože, prateći gene, dokazali da to stoji i da se veronauka tome nimalo ne protivi. Znači, složili smo naizgledne složivo. Nepovjerljive stvari, da. Bilo je divno i deca se uključuju u to. Umeđu vremenu smo dobili i prvo mesto na takmičenju iz fizike u Republici i to je Bogdanović Đorđe, učenik prvog razreda.
dobili smo najboljeg u regionu iz hemije, to je Stanović Aleksandar, takođe učenik prvog razreda. I da se ne ogrešimo ostalu decu koja su zaista vredno radila, sjajno se takmičila, rekla bih da smo onako učinili puno i da smo im dali priliku da pokažu u poređenju sa drugima i u regionu i u Republici da nimalo ne zaostaju. I koliko to sve zapravo sad pomaže, eto, tim mladim ljudima da sebe, ono što smo na početku ove priče, koliko im sve to pomaže, pretpostavljam, jako puno da se, eto, u nekoj od tih oblasti nađu i da onda učine na kraju te četvrte godine da učine neki pravi izbor? Ja bih rekla da je prava mera onoga što se deci daje isprobavanje. Oni se oprobaju u nečem. Date im priliku. Nekad uspe, nekad ne uspe. Ni uspeh nije poslednja stvar koju su učinili, ni neuspeh nije poslednja stvar koju su učinili. To je tek početak. I onda se oni isprobavajući prepoznaju. Niko nas ne zna baš tačno, čak i od nas starijih, šta sve u njemu ima. A deca najmanje. I onda su oni u tom istraživanju sebe prema drugima i sebe u samima sebi najbolji. Tražeći oni dođu do rešenja i ja se nekad šalim sa njima i kažem od malih padova se očiste pantalone, ide se dalje i to je najbolje. Kad se malo ugruvate neki neuspeh, nešto želeli ste pa ste videli da u tome ne možete baš da dođete do nekog dobrog rezultata, počnete nešto drugo i to je dobro. Jedino je važno da ostanu na pravom putu i da ne odustaju. Naši đaci su hrabri i ja bih rekla i da rezultati sa studija naših đaka kažu da mi zaista imamo izvanredan procenat upisanih studenata na državnim fakultetima sa budžetskim statusom, tako da spadamo među, ajde da kažem, u gornju trećinu liste srednjih škola u Srbiji. Gospođo Cvetković, kakva je situacija? Vi ste na, eto, malo pre objasnili na tom mestu, tu ste neka vrsta servisa, znači i vašim kolegama i učenicima. Ono što je nezobilazni deo priče su financije, naravno. U zemlji smo Srbi, u sred neke ekonomske krize, kod nas je manje više to tako. I kako uspevate u tom segmentu da plivate, da se snalazite? Ovo je najteže od svih pitanja, naravno. Rekla bih ovako, obzirom da smo mi budžetski korisnici, naravno lične dohotke financira Ministarstvo prosvete, i ono što bih ja volela da se dogodi u nekom periodu jeste da postoji mogućnost da ljudi prema zalaganju, prema onome što daju od sebe, mogu da dobiju više ili manje. I to bi u stvari dalo onu sliku koju čini mi se Srbija u ovom trenutku teži, da niko nije dobio posao jednom zauvek, nego da dobio posao da ga radi, radit će ga dok ga bude dobro radio. Mislim da je to sjajno i mislim da je kolektiv u kome se ja nalazim, a ja sebe doživljavam kao delom tog kolektiva, jedan sjajan primjer ljudi koji rade potpuno različite poslove na vrlo poseban, osoben način, ali sa istim ciljem. Da dobijemo što bolje rezultate i što kvalitetnije đake. Mislim da je to dobro. A što se tiče ovoga što je škola u svom održavanju, u onome što škola raste, ja bih, evo, sad morala da uzmem vazduha da kažem koliko sam zahvalna svemu onome što je učinjeno u lokalnoj samoupravi da se školi pomogne. Ne znam koliko ste upućeni, urađeno je asfaltiranje velikog terena. U školi je urađeno, zaista u unutrašnjosti škole, mnogo radova. Zamenjena je otprilike jedna petina školskog nameštaja. Učinjene su velike popravke na instalacijama koje su bile u jako lošem stanju. Električna instalacija je još uvek loša. Uz pomoć Ministarstvo prosvete, a rekla bih da je svima jasno da je narodni poslanik koji je član prosvetnog saveta Ministarstva Republike Srbije pomogao da mi sa našim projektima stignemo do programa kredita Evropske investicione banke i očekujemo da će nam biti zamenjena stolarija i uređen taj program energetske efikasnosti, što bi značilo izolaciju spoljašnje fasade škole, što bi zaista umanjilo troškove grejanja i učinilo da škola bude u funkciji u svim svojim delovima. Znate, postoje delovi škole koji su prosto i zbog starosti gradnje, škola je useljena 1964. godine, neprimereni današnjim uslovima, a malo i rekla bih zbog
tako, podstanice u grejanju koje nije dobro rasporedile energiju, imamo prostorije koje su zimi skoro neupotrebljive. I najteže mi je kad deca moraju tamo da imaju čas. Rekla bih da se postidim slike u kojoj deca sede u jaknama na času. To zaista bude onako tužno. Duboko verujem da će se to ovog leta rešiti i da više nikad nećemo imati nijedno odeljenje koje mora tako da radi. Deca su nam divna. Dođu čudesno radoznali. Dođu u 15. i odu u 19. I znate koliko su uplašeni i ponašaju se kao ježići onako u prvom razredu, spremni da se brane od svega što ih može napasti. U 4. razredu odu raznežani i već na vratima izlazeći tužni što odlaze. Tako da ja mislim da je taj posao koji radimo, znači sve kolege koje su tamo i svi zaposleni koji pomažu da to bude dobro, odrade svoj deo posla lepo. Evo sad kad ste pomenuli godinu, to naravno nameće novo pitanje i novu konstataciju, vama se bliži jubilej, tako, do godine Bože zdravlja, pola veka ili 50 godina rada, pa ajde, možemo da otkrijemo tu nešto, imate tu neke planove, ambicije za, da se to nekako specijalno ovako obeleži i tako dalje. Ja bih voljela da, ako sve bude onako kako mislim, pripremimo školu za taj veliki jubilej, zapravo školsku zgradu, možda nisam lepo rekla, kompletna realna gimnazija započela je sa radom u Petrovcu 1937. godine. Znači, to je jubilej koji je daleko stariji od ovoga. Ali školska zgrada ustanovljena 1964. godine je tamo u najboljim godinama i drži se, rekla bih, pristojno. Htela bih da je pripremimo za tu 50-godišnjicu tako da možemo nju da pozovemo sve njene bivše đake. Znate, čudesan je i jako emotivan susret ljudi koji su pre 30 ili 40 godina izašli iz te škole i sad se oni vrate, dugo nisu videli i onda su razneženi, kupljeni, kažu đaci, i onda od njih možete tražiti šta god hoćete, oni će vam reći da. I to je dobro. Ono što je jedan od povoda, osim ove generalno priče, dakle, o tome da se polako bližimo kraju godine i da dolazi ta sezona upisa svršenih osnovaca, ono što je jedan od povoda ove naše večerašnje priče je to da ćete vi od naredne školske godine u ponudi obrazovnih smerova, profila, znači u vašoj srednjoj školi imati jedan novi smer. Pa ajde, ja puno da ne pričam, kažete vi o čemu se tu radi, kako ste uopšte došli na ideju da se otvori taj jedan novi smer, kako je to ono u organizacijalnom smislu teklo, eto, i imate li kadrove za to profesorske, ono, stručne i sve to? Ja bih rekla da kada počnemo da radimo neki posao, mi nismo baš sigurni kakav je njegov ishod. Tako sam ja, tražeći rešenje za uvođenje 4. stepena trgovine, to je bila namera, došla na jednu konferenciju, tako bi se mogla nazvati, u kojoj je nemačka organizacija, koja se skraćeno zove GIZ, a predstavlja u stvari program pomoći organizaciji obrazovanja u jugoistočnoj Evropi, organizovala projekat kojim pomaže da se osnuju dva nova obrazovna profila u oblasti ekonomija, pravo i trgovina. Tako da mi u tom trenutku nismo mogli dobiti to zanimanje 4. stepena trgovac za koje smo bili zainteresovani, ali tada su nam pokazali sve prednosti tog novog zanimanja poslovnog administratora koji će od ove godine biti uveden u našu školu. To zanimanje poslovni administrator rađeno je prema svim evropskim standardima i sama organizacija nastave prilično se razlikuje od onoga što smo mi do sada imali u odeljenjima ekonomske i trgovinske struke, pa i u odeljenju pravne struke. Ono što je novo i neobično jeste da se ta deca pripremaju za konkretan rad po završenom školovanju, tako da su prema iskustvima iz ogleda, jer ova su odeljenja bila u ogledu, a kod nas počinju kao redovna nastava. Izašla su, recimo, prve tri odeljenja u Obrenovcu. Iskustvo ljudi koji su tu decu zaposlili, znači deca završe u maju mesecu, nekolicina njih je počela da radi u Kolubari, znate o čemu pričam, energetski bazen, kao administratori i došao je čovek koji je zadužen za kadrovska pitanja i rekao, nikad mi se nije dogodilo do sada
da mi neko u 7 sati dođe na posao, a u 9 počne da radi. Nisam baš razumela, on je objasnio ovako. Ta deca su prosto dolazeći u kontakt sa svim poslovima koji su potrebni jednom ozbiljnom administratoru u modernom vremenu. Obučena da zaista posle svih formalnosti koje se završe oko prijema na posao, počnu da rade sa strankama, da nikakav problem sa tim nemaju. I kabinet koji smo opremili zahvaljujući pomoći te nemačke organizacije, upravo sadrži i šalter salu. Znači ima šalter salu, ima organizaciju po preduzećima, 4 učenika predstavljaju preduzeće. Tako da bih voljela da u nekoj prilici, kad bude bilo možda više vremena ili možda zainteresovanosti, dođite pa u kabinetu da vidite kako to konkretno izgleda. Ja sam recimo, gledajući taj rad na terenu u školi Obrenovac, bila zatečena. Kako ta deca organizuju od ulaska sirovine i repromaterijala do marketinga i svega onoga što predstavlja poreski sistem. Sve faze nekog procesa. Sve faze nekog procesa sa te administrativne strane besprekorno. I da oni predstavljaju jedan tim koji može sve te poslove da obavi. Znači, za 4 godine oni se za taj administrativni posao zaista potpuno pripreme. Za mene je neočekivano iznenađenje. Ja sam iz neke drugačije škole, iz nekih drugih iskustava zaista bila iznenađena kako to radi, ali iskreno verujem da će to jako dobro raditi i da će ta deca biti spremna po završetku toga da, ako bude bilo uslova da nađu posao, istog dana i mogu da radi. Recite nam što se kadrova tiče profesora, koliko tu imate znači obučene ove stručne ljude? Zaboravila sam to da kažem, a to jeste isto obavezni deo tog programa, da je 4 ekonomista iz naše škole, znači ekonomisti diplomirani, odlazili su na specijalnu edukaciju za taj smer. Svako od njih imao je po 148 sati stručnog usavršavanja. Znači, to su ljudi koji su više od 2 meseca svaki svoj vikend provodili na tim obukama, spremajući se da taj novi obrazovni profil uvedu u prvi razred i da ga provedu kroz sve 4 godine, tako da oni budu osposobljeni na isti način kao i oni koji su taj posao započeli 2005. godine, kada je prvi put uvedan. Kakva je situacija sa ovim ostalim smerovima, sa brojem učenika? Da li tu ostaje stvar nepromenjena u odnosu na prethodne godine? Prema planu upisa koji je nama poznat, sve ostaje nepromenjeno, znači osim ovog novog odeljenja koje je na verifikaciji u ministarstvu, očekuje se da svakog dana stigne, nemamo nekih izmena, znači 30 učenika u odeljenju pravne struke, 30 u odeljenju ekonomske struke, 30 u odeljenju trgovine, koja ima taj 3. stepen obrazovanja, zanimanja trgovac i 3 odeljenja gimnazije, što znači 90 učenika u opšti smer gimnazije. A ukupno bi to značilo da ćete i ove godine imati još jedno više, dakle 7 odeljenja prve godine. Mi se nadamo da upišemo 210 đaka ove godine, a imamo ozbiljnih razloga da se nadamo, jer naša osnovna škola, znači osnovne škole na teritoriji opštine Petrovac imaju 300, mislim da sam potrefila 301 ili 299 svršenih osnovaca. Tako da je prosto broj taj koji se može očekivati. Predstavite nam još nešto malo ovako gimnazije, ono što bi možda moglo da prelomi ovaj, eto sad, ove svršene osnovce koje pomenuh nekoliko puta u toku ove večeri. Mališane obično zanima, naravno zanima ih ta struka učenje, zanima ih i ono posebno onaj van nastavni deo. Naša Petrovačka srednja škola je, onako da kažem, specifična i prepoznatljiva i po tim lepim izletima, ekskurzijama, da tako kažem, koje đake očekuju u ovim završnim godinama, u 3. i 4. Pa hajde nešto malo o tome, znači. Da, 3. i 4. godina, sad bih rekla već tradicionalno nekih 10. godina, odlazi na te ekskurzije u inostranstvo i to bude, rekla bih, onako jedan ogroman teret za one koji decu prate, vode i čuvaju, a bude velika radost za njih i kada nam se vrate na prvi onaj jubilej, petogodišnicu mature ili sad već i desetogodišnicu, uvek priča počne, a kako je bilo recimo u Madridu ili zapravo ne u Madridu, u Barceloni ili već tako da ta njihova sećanja postanu otprilike najsnažnija u tom delu gde se oni upoznaju na jedan drugi način. Mada, voljela bih da se pohvalim da škola u okviru onoga što je njen sadržaj iznutra van nastavni, ostavlja utisak na ljude koji dolaze.
prosto imali smo potrebu da nabavimo deo nameštaja i stigli su dobavljači koji su u beogradskim školama i završili svoje školovanje i stajali su u holu i gledali su probu karnevalske grupe i dramske sekcije u isto vreme, tako se dogodilo. I ja sam sad bila začuđena šta je to njih toliko zadržalo da ne dođu da završimo poslove oko papira. Oni su rekli da su već i zaboravili da se ovakve stvari u školama rade. Da je jako malo škola u Srbiji koje imaju folklornu sekciju, koje imaju karnevalsku grupu, koje imaju dramsku sekciju, koje imaju sportske sekcije koje na taj način učestvuju. Tako da ja mislim da je to još jedan dobar razlog da deca prepoznaju to što bi mogli da rade kad ništa ne rade. Da, da, da. Imate i čitao biblioteku, čitaonicu, onako vrlo opremljenu, to smo isto propustili, da kažemo negde iz vaše struke, ove jeste, primarne. Biblioteka je, ja ne znam koliko je poznato vašim gledalcima, ali pretrpela veliku štetu 2002. godine u poplavi. I zaista ozbiljan broj knjiga bio je u vodi, uništen, to se više nije moglo popraviti. Međutim, od tada, od 2002. godine do danas, što donacijama, što kupovinom, škola je zanovila fond i uredila biblioteku, tako da mi sada imamo nešto preko 8.000 naslova. Od toga više od trećine predstavlja školsku lektiru koju đaci koriste, sve ostalo je stručna literatura i naravno beletristika koju đaci koriste kad oni to žele. I mislim da je sve ono što se događa u biblioteci jedan poseban doživljaj. Mi imamo bibliotečku sekciju i obično se, ću reći učenice, ne znam zašto to tako bude, prvog i drugog razreda malo otimaju ko će raditi u biblioteci jer je mala prostorno i ne može da stane više od troje, tako da to troje bude onako baš izabrano da radi jedan divan posao sa knjigama. Sada je svaka knjiga dostupna, ozbiljnom građevinskom promenom učinili smo da se svakoj može prići i da svaka bude što češće upotrebljavana, jer jedino tako knjiga živi, sve ostalo nije tačno. Sada evo ovako, razmišljajući šta sad smo sve ispričali, polako već ulazimo i u problem sa vremenom, nekako mislim da smo zaista sve dotakli i redovnu nastavu i te neke vannastavne aktivnosti i život onaj školski, znači i on te neke vanškolske aktivnosti, a koje se dešavaju u okviru škole. Možda nešto malo o tim o radu sekcija, možda o dopunskim časovima. Da li u okviru škole imate neku vrstu, da kažemo tako, pomoći, pripreme učenika sa profesorima, onih koji završavaju srednju školu, dakle, i planiraju da upišu taj i taj fakultet, da li imaju u okviru škole mogućnosti da za neke dodatne časove sa ovim vašim nastavnicima? Radi se uporedo dve stvari. Radi se pripremna nastava za đake završnih godina, za pripremu za prijemne ispite na fakultetima. Ja mogu da kažem da je sa tim pripremama početo u oktobru. Znači, to traje intenzivno od oktobra do maja. U maju je već to ili završeno, ili dolazi onako do nekog finiša u kome se samo nijanse mogu srediti. Mislim, taj rad je izuzetno ozbiljan i kvalitetan, a u aprilu mesecu, zapravo u martu mesecu, započinje dan otvorenih vrata u kome profesori sada samo srpskog i matematike koji su potrebni predmeti za završni ispit u osnovnim školama, matematičari svakog ponedeljka, a profesori srpskog jezika i književnosti svakog petka, po dva sata odgovaraju na pitanje roditelja i popularno rečeno osmaka, koji imaju neke nedoumice, koji imaju prosto neka pitanja na koje bi voli da čuju odgovor, da im pomognu, da im razreše, da ih upute u to što je prosto lakše polaganje tog završnog ispita. Što se takođe opet nalazi na ovoj Facebook stranici, ja volim da kažem da je to knjiga lica, ali đaci mi se smeju što ja stalno nešto izvodim, ali ja sam jezičar i meni je jezik jako važan. Da. Ništa, dakle, eto da otprilike negde i završimo sa tim, još jednom, eto, mi kao medijska kuća uzimamo obavezu na sebe da ispratimo sve vaše aktivnosti u ovom narednom periodu, da pomognemo, dakle, đacima, pre svega, znači da, eto, učine pravi izbor u ovim danima koji su pred nama i pred njima,
A vama još jednom da se na samom kraju zahvalim na ovom gostovanju, na zaista ovako iscrpnim informacijama koje ste nam pružili i eto da izrazimo nadu da će, da ćete dobiti dakle ovaj novi smer, da će sve to zaživjeti kako treba i da ćete imati puno dobrih, uspešnih đaka i zadovoljnih profesora na čemu sa vama. Dakle. Ja već imam sjajne profesore koji su ozareni kad postignu uspeh preko svojih đaka. Treba da vidite kako se slavi u našoj školi. To je kolektiv od 50 ljudi u kome se pojede pleh kolača zato što je dete osvojilo nagradu na takmičenju. I to bude čudesno. Znate, te kolače prave profesori, ne prave niko drugi. Tako da mi ovo imamo, nekad se šalimo, narodnu radinost i skloni smo da sve svoje sami završimo. Dobro nam ide i rekla bih da time onako postajemo bolji ljudi. Ono što bih još rekla, od kako sam prosto na mestu na kome se trenutno nalazim, a za taj se posao nikako nije posebno pripremao. Trudim se da ga radim onoliko koliko je to u mojim granicama moguće. Dobro, dopada mi se stvar da u ovom gradu i u ovoj opštini nema nikoga od koga smo zatražili pomoć, da je odbio i rekao ne. I to meni daje jednu vrstu hrabrosti da kada je interes škole u pitanju, da kada je ono što je za školu važno u pitanju, tražim. Često tražim od ljudi i znate, raduje me što ovu školu svi vole. Vole je roditelji zato što su deca tamo, vole je bivši đaci zato što je tamo deo njihove mladosti. Vole je, rekla bih i prijatelji, rođaci, komšije, zato što su neka njima draga deca tamo. Mislim da je to jedna velika prednost. Rekla sam u jednom trenutku da to može biti i sreća i nesreća kad ste jedini, ali evo vidite, s ove strane je zaista velika sreća da imamo pomoć sa svih strana i da niko do sada neku traženu pomoć našu nije odbio. Volela bih da kažem da mi i u privredi i u okolini imamo ljude koji nam nude saradnju. Eurometal je naše đake proveo kroz svoje pogone da vide kako to izgleda kad se nešto proizvodi. Rekreacijon ugostiteljski centar Ždrelo prošle godine je čitavu školsku godinu davao besplatne termine učenicima koji su na bazenima plivali, čak profesori fizičkog održavali jednu obuku plivanja. Ove godine isti taj centar Ždrelo omogućio je da se učenici koji će upisati DIF ili policijsku ili vojnu akademiju pripremaju tamo. Tako da sad sam nepotrebno izdvojila ljudi koji... Dobro, to kao ali, primer više, da. To je primer. Međutim, zaista, verujte, nije mi se dogodilo da od nekoga tražimo pomoć da mi nije pružio. I to je sjajno. Rekla bih da su to ljudi koji znaju koliko je škola važna i koliko ta škola čini u sredinu boljom, lepšom i većom. Zaista je tako. Hvala vam još jednom na ovom večerašnjem gostovanju. Poštovani gledalci, hvala vama na pažnji. Ukoliko smo bar deo vaših nekih dilema u toku ove večeri uspeli da razrešimo i da vam pomognemo da ih razrešite ili da vas uputimo na pravi put, na pravi način razmišljanja, onda je ova emisija negdje uspela u nekim svojim ambicijama. Još jednom srećni svi ovi prethodni i nastupajući praznici. Budite zdravi, veseli, dobro raspoloženi i eto, budite i ostanite uz kanal Radio Televizije Mlava. Živjeli i lako noći.